Smo svi oduševljeni, deca najviše. Odgovara nam što smo danas bili centar sporta u Beogradu i u Srbiji i što su ovakva svetska imena, a naša došla kod nas u školu. Sport je jako povezan sa humanošću i kod nas učenici se bave i sportom i humanošću. Sve aktivnosti koje radimo u školi su u dobrobit naših učenika, pogotovo dece koje su sa posebnim potrebama i kojima je potrebna naša pomoć. Inače, došao sam na ovu manifestaciju zato što sam bivši učenik ove škole. Za sad najveći uspeh bronza na Evropskom prvenstvu za juniore. U profesionalnom boksu imam skor 6-1, tako da aktivno se bavim. Sledeća sezona se nadamo možda čak i boks za neku šampionsku titulu, pa vidjet ćemo dok se dogura. Moja 2022. godina je bila puna uspeha i padova. Jako mi je bilo teško zato što tek sam ušla u seniorke i to uopšte nije lako, veliki je izazov. Završila sam sa srebrom na državnom prvenstvu. Bila je dobra, bilo je dobrih borbi, bilo je dobrih rezultata. Naravno, nama je i posao negde da budemo ne potpuno zadovoljni time što smo napravili, iz razloga što želimo da težimo nekom napretku i da sledeća bude bolja. Imao sam 3 Grand Slam medalje, mediteransku medalju za jednu godinu, kada se generalno nisam nešto previše, nisam imao ni preveliki broj takmičenja, a mogao bi da je nazovem dobrom godinom. Pa veoma je bila izazovna i naporna, ali nekako na kraju smo uspeli lepo da je završimo. Bila je puna, da kažem, napornih i turnira i nekako rezultati se nikako nisu pokazivali, iako smo mi videli veliki napredak. Međutim, eto, u novembru na završenom turniru na svetskom prvenstvu uspeli smo da osvojimo zlato i ostvarimo istorijski uspeh kao tekvondo reprezentacija. Veoma mi je bila velika čast što sam uopšte imala priliku da učestvujem na svetskom prvenstvu, jer prošle godine sam čak razmišljala i da prestanem, tako da je tad usledila i promena kluba i eto. 22. osvojeno evropsko prvenstvo, odnosno ponovo osvojena odbrana medalje, odnosno titule, i nekoliko profi turnira, sve sam osvojio. Zapravo nemam poraz od 2018. godine i ne planiram da ga imam. Onak jedna uspešna godina iza mene, zadovoljan sam. Sad je bio mali odmor i već sam nastavio sa treninzima. Imali smo jako uspešnih prvenstava. Jelena je na početku godine uzela srebrnu medalju u Mađarskoj na turniri Debrecinu. Debrecin se zove turnir, ja mislim, onda je uzela EBU titulu šampionke Evrope. Posle toga smo otišli na svetsko, imali smo borbu za medalju. Izgubili smo, nažalost, ali opet je veliki rezultat jer je u olimpijskom boksu ušlo u top 5. Onda smo se spremali za evropsko, kroz neke ostale međunarodne turnire kao što su Beogradski pobednik, gde smo isto uzeli srebrnu medalju i nismo stigli do zlata, ali onda smo izašli na evropsko i uzeli prvu medalju u istoriji Srbije u ženskom boksu, bronzanu u Budvi. Nadam se da su ljudi za to već svi čuli. To je što se, na primjer, Jelena tiče. Što se tiče ostalih boksera iz mog kluba, da ne držim puno, imamo dosta prvaka i vice šampiona države koji su se dosta dobro pokazali i na međunarodnim turnirima. Siguran sam da smo sigurno u top 2-3 kluba u Srbiji. Turbulentna, jako zanimljiva za mene, uspešna. Osvojila sam kup nacija početkom godine. Završila sam je zlatnom medaljom na državnom prvenstvu. Između, da ne nabrajam, bilo je baš dosta takmičenja i evropsko i mediteranske igre. Sasvim uspešna godina za mene, mogu da kažem.
nama su već bodovi za olimpijsku normu i krenuli da se boduju za Pariz. Već 2 medalje sa Grand Slamova koje sam osvojio su u bodovanju. Sad ti bodovi nastavljaju naravno 23. Da, važno je da i sve snage, jer sam sad već i u tim godinama i u toj fazi karijere, da, što se kaže, iskustva ima, znanja toliko ima, da držim telo pod kontrolom i da ostanem zdrav i svež, da mogu da se borim. A kada dođem do situacija mogu da se borim, to uglavnom ispadne onako kako treba. Zato se trudim da pažljivo i biram takmičenja, da ih biram na pažljivo procenjeni period. Svakako će cilj na takmičenja biti Evropsko, Svetsko i Masters, pored toga će biti sigurno neki Grand Slamovi, Grand Prix-eva na kojima ću se boriti. Neki plan je napravljen, ali onda to je naravno sve podložno korekcijama. Za dalje ćemo vidjeti, moram i da ojačam i da popravim i tehniku, tako da u suštini da prvo popravim svoj boks, a kasnije će rezultati doći sami. Nama je cilj da se kvalifikujemo na olimpijske igre, ali svesna sam, čak se malo i plašim koliko će biti sve to teško, ali prepustila sam se galetu i verujem mu potpuno, tako da nadam se da ćemo uspeti da se vidimo u ovo vreme sledeće godine i da kažemo da smo uspeli. Završim fakultet tokom sledeće godine i naravno da se oprobam i na svetskom prvenstvu koje će biti u Indiji u martu. Sledeće godine će rezultati biti samo još veći. Ja sam jako gladan i motivisan da nastavim sa ovakvim radom i kao što vidite da motivišemo novu omladinu i novu decu da se pridruže našim olimpijskim sportovima da bi bili što uspešniji u tome i u daljim decenijama. Nadam se nekom profesionalnom ugovoru i nadam se da ću odbraniti još jednom titulu svetskog prvenstva. Mislim da ću sa time završiti sa amaterskim kickboksom. Profesor fizičko, pre svega sviđa mi se što je mlad i što se kaže dobijamo, moramo imati podmladak i u svim sferama pa i u tom, a profesor inače se bavi borilačkim sportovima, tako da bio mi je adekvatan sparing partner da ne bi morao da bacam ove boksere. Nisam siguran kako bi se u tome snašli kao i ja u boksovanju sa njima. Velika čast i zadovoljstvo. Nisam ništa mogao da uradim, probao sam nešto, ali zna se ko je šampion, naš najbolji džurista, tako da hvala vam što ste ih doveli u našu školu, da deca se upoznaju sa njima i mi, nastavnici, da vidimo znači, svetske šampione. Nije mi bilo svejedno kada sam videla nastavnika na strunjačama. Moj kolega Radoš je fantastičan nastavnik i deca ga vole i radi to veoma stručno i profesionalno. Drago, bilo je, ajde da kažem, za ovu grupu dece prilično veliki broj dece koji se inače su trenirali ili treniraju judo, a isto tako i ovi koji uopšte ne treniraju, 2-3 dečice koji su se tu malo uključili. Ja sam ih onako pitao, jel vežbaš judo? Kao ne, nismo nikad, a i tekako imaju smisla i logike. Jednostavno, čoveku je u prirodi da ume da se odbrani ili da se bori, nije mu u prirodi da ume da šutne loptu ili da je to negde nauči usput, a ovo mu je negde urođeno u instinktu. Zahvaljujem se Areni Sport što je uopšte organizovalo ovako nešto. Mi smo tu kao škola da podržimo ovakve akcije, da skrenemo pažnju na zanemarene borilačke sportove koji su veoma dobri za razvoj dečijeg organizma, kako i psihi, samopouzdanja. Takođe da skrenemo pažnju da su pravi borci Nikolina i Filip, kojima je pomoć naša u njihovoj životnoj borbi uvek potrebna, tako da smo mi tu da ovu akciju podržimo i tu smo i za neke buduće akcije. Decu koji imaju posebne potrebe prihvataju i više ne obraćaju pažnju na takvu decu u smislu da se čude ili da su imali nepoznati. Znači, pomažu im, mnogo deca druga pomažu njima i da dođu do sale ili na nekim drugim časovima i predmetima, tako da deca su stvarno to razvila kod sebe, tu solidarnost prema svakome, pa i prema njima posebno. Pa meni je uvek, da kažem, posle velikih rezultata
naporno da prisustvujem događajima i svuda me zovu, ali ovo mi je bilo toliko divno i toliko mi je bilo drago što sam bila u Beogradu, pošto sam na pauzi, da prisustvujem ovako. Deca su stvarno uvek divna i pokazuju veliku zainteresovanost i za sport i za zdravlje i eto tako da su bila humana i okupila se da pomognu svom drugaru. Jako mi je bilo drago da sam ja bila tu da ulepšam njima možda ovaj događaj. Eto. Osjetila sam jako veliku energiju, mogu reći da su deca veoma harizmatična, da imaju dosta energije i da to uopšte nije kao što se predstavlja da samo gledaju telefone, već su energični, hoće da rade, hoće da uče i sport im je svakako zanimljiv. Pa ja moram da kažem da ja studiram učiteljski fakultet, da već idem u školu, da sam već prisutna ovakvim događajima i da je meni ovo prelepo i radujem se da vidim i ovu decu i mnogo ih volim i radit ću jednog dana sa njima i nadam se da ću biti i trener pored mog posla, da kažem, zvanja učiteljice i deca su divna i prelepo. To je sve što imam da kažem. Svakako da me napune energijom, manje više. Što se kaže, pobjeda je pobjeda i ona je lepa i zbog toga svi se i bavimo sportom, ali ona ne traje dugo, a ovo što može negde ostati posle nas i ovo što možemo da uradimo u ovom momentu i za zajednicu i za tu dečicu koja, između ostalog mahom decu u mom slučaju, koja sad u ovom momentu negde biraju životne putevi, da će otići put sporta ili nekih drugih, možda ne tako lepih stvari. Definitivno da učešće uzimam u takvim događajima i definitivno da iz toga crpim veliku inspiraciju. Ja sam iskren da budem oduševljen jer nekako sve više deca se okreću u kompjuterima, igricama i ostalo i sve manje tog kretanja, potrebe za sportom i stvarno se oduševim svaki put kada vidim da se neko interesuje, pogotovo mlađi. Skoro sam baš imao situaciju, neki lepši dan bio, iz prozora sam video gomilu deca da igraju fudbal napolje na terenu, što nisam vidio duže vreme. I stvarno sam se oduševio time, generalno sport je neophodan za dobar razvoj dece i da bi se razvili pravilno, moraju da se bave sportom, da se kreću i to je jednostavno tako. Da, ova prezentacija sporta je fenomenalna, znači nisam doživio odavno ništa bolje. Klinci su super, interakcija s njima je bila super, svi su htjeli probaju boks, judo, tekvondo, kickboks, predivno stvarno. U ovo današnje ludo vreme ne znam kakav deca odgoj imaju, ali svako imaju loš uticaj spoljašnje sredine na njih i mi pokušavamo da to usmerimo u pravu stranu. Jako mi iznenadila energija, prosto ne mogu da verujem koliko su deca željna sporta i koliko želim da informišem sve ljude da dođu slobodno sa svojom decom na bilo koji olimpijski sport. Sve su to odlični treneri koji su obučeni, koji znaju šta rade i slobodno roditelji nek dođu sa svojim decom da vide kako to izgleda i možete sami da vidite koliko su deca zadovoljna i srećna, tako da svi na sport, to je to.